Mi smo u Srbiji. Onda kad si muškarac, ok opet. Da dobiješ Oskara, moraš da se spremaš za tvoju proslavu. Moraš da se spremaš. Moraš da se spremaš za svoju proslavu. Šta najviše volim sa u vezi. Zdravo telo, zdravom. Simo? 147. 147. Tome. Ivana, vidite, brate, lokativ, vokativ, odmah. Vidite, Ti pa boš vrtel, da se...